Ja sam se namučio dok sam našao taster za sva 4 žmigavca. Gde je? Evo, jel ga vidite negde? I dobro, još jedna autoanaliza, ja sam Nemanja. Danas vam predstavljam jedan zanimljiv kineski automobil koji ima samo električni motor, dakle čista struja. Zove se Judo, dakle nije Jugo nego Judo, no Jugo ko zna da li će i kada će biti, trenutno je na bazi koncepta makete, treba još dosta toga da se poklopi da bi novi Jugo krenuo u samu proizvodnju, ali Judo se već proizvodi, novi na tržištu i ono što je meni privuklo pažnju jeste odličan odnos cene i dobijenog, odnosno ovaj automobil u Srbiji košta 23.880 evra, ali uz subvenciju od 5.000 evra ovaj automobil izlazi 18.880 evra, što je dobra cena u odnosu na cene drugih sličnih automobila. Motor je snage 95 konjskih snaga. Evo ga motor, dakle čista struja, kao što sam rekao malo pre. Ono što je bitnije, baterija je kapaciteta 41,7 kWh, što obezbeđuje ovom automobilu autonomiju od 325 do 415 km vožnje, zavisno kako i gde se vozi, što je sasvim dosta. I ne pričamo više o samo gradskoj upotrebi, već ovaj automobil može da posluži i tekako malo i za neku međugradsku vožnju, čak i za neke duže relacije ako dobro isplanirate gde ćete i kako ćete da punite. Iako nisam ljubitelj automobila na struju, želeo sam da malo bolje upoznam ovaj automobil, da ga testiram, a zato sam imao dosta vremena jer je ovaj auto kod mene nekih nedelju dana i ono što je jako bitno, nisam imao nikakvo oslovljavanja uvoznika što se tiče toga šta smem, a šta ne smem da kažem, što je zaista moj neki preduslov da opšte uzmem neki automobil, da ga snimim i predstavim. A kako je ovaj automobil kod mene gotovo nedelju dana, imao sam vremena da snimim malo mog iskustva korišćenja ovog automobila. Kako sam vozio, gde sam vozio, kako sam dopunjavao bateriju, koliko je to trajalo, kakav je odnos onoga što piše ovdje na displeju, koliko može da pređe u datom trenutku automobil i koliko se zaista pređe, tako da gledajte sada u nastavku nekoliko tih snimaka pa se vraćamo opet ovde. Sređena garaža, pala je jedna generalka, za to vreme se Judo punio. Sad ćete da vidite koliko se napunio dok smo mi sredili garažu. Za, evo, sat i 31, protok je bio, dakle, sve vreme oko 3.5, 3.6, evo vidite, trenutno je 3.6, to je, dakle, kućna mreža, napunjeno je 5,5 kWh. Range se podigao, bilo je neki 105 km, sad je 153. Sat i po vremena smo dobili oko 50 km da se vozimo. A nailazimo na baš loš put ovde. Evo da vidite kako se ponaša auto. Onako, osjeti se da je prilično mekano vešanje i ono što je jako bitno, ništa nema sad nešto da lupa, zvecka, zveči ili šta već. A izuzetno loš put koji ovde iz Smedereve okoline zna o kom delu puta se radi. I danas se vozim sa Judom, evo ga tu pored Lade, ali sad je stigao ovde, nije bio u garaži i sad žurim, stavio sam ga da se napuni, tamo negde oko 7 treba da idem do Ikee koja je na nekih 67 km odavde, znači tamo vamo imam nekih, ajde računaj, 135 km neka bude. Sad je, koji je 14.55, stavio sam ga da se puni pre 13 minuta, 14. I treba mi, znači, da imam 130, ajde imam barem jedno 160-170 km autonomije. Da vidimo sad koliko trenutno ima. 111 km po ovom evropskom standardu VLTP. Dakle, to je ovaj rigorozni standard. Energy, evo ga, VLTP je 111, a po ovom kineskom je 143. Tako da se vidimo za jedno, sad je dakle 14.56, za jedno 3,5 sata ću doći pa da vidimo kakva je situacija. I evo me posle skoro 4 sata da vidimo koliko sam napunio auto. Bilo je 111, 143, znači ajme ovako. Piše 205 sad ovde, to je po ovom kineskom standardu koji je malo onako blaži, oni su malo više optimistični. Ajmo da vidimo kako je sistem radi odmah brzo. Evo ga, ne, VLTP je 205 čoveče, ekstra, a ovaj kineski CLTC je 264, znači za skoro 4 sata se ovde napunilo nekih, ajde da kažemo 90 nešto kilometara, a ovde 120 neka bude, eto.
Ajde, držat ću dakle ovaj standard VLTP i da vidimo koliko će da skine posle pređenih 135-6 km. Prešao sam neki 50 km, evo koliko mi je skinuo. Skinuo mi je 70 km, bilo je 205, sad je 135. Morat ću malo da smanjim brzinu jer na ovoj brzini i klima sve vreme više jede bateriju. Da imam posle da se vratim kući. Stigao sam, evo kakva je situacija. Ostalo mi je 119 km, bilo je 205, a prešao sam nekih 67 km. Dakle, skinuo mi je nekih 86 km za realnih 67. Evo, stigao sam nazad, ovakva je situacija. Sad sam vozio nekih 90 do 100 na autoputu bez klime. I dakle, prešao sam realnih 66-67 km, a skinuo mi je 71 km, tako da je to baš onako dobro, skroz onako merodavno, ali kad vozite, dakle, maltene ispod 100 na autoputa. Ono ukupno pre nego što sam krenuo je bilo, dakle, imamo sam range 205, prešao sam neki 135 km i trebalo bi, dakle, da piše da mi je ostalo 70, ne, ostalo mi je 47 km. Generalno sam zadovoljan. Vidjeli ste neka moja iskustva vožnje ovog automobila. Kao što rekao malo pre, nisam ljubitelj električnih automobila, ali smatram da apsolutno ne bi bio pogrešan izbor ako bi neko kupio ovaj automobil kao drugi automobil u kući za neku gradsku i međugradsku vožnju, posebno ako taj neko ima mogućnost da puni ovaj automobil kući, posebno noću, uz, da kažemo, tu jeftinu tarifu što se tiče struje, i nekih 100 km bi tog čovjeka vjerojatno koštalo par desetina dinara, odnosno do nekih možda pola evra za ove koji su van Srbije, pa ne znaju odnos dinara i evra. Što se tiče izgleda automobila, vidite sami kakav je meni lično ok, svakako mi je lepši pozadi nego napred. Ono što moram da naglasim jeste da je automobil dugačak svega 4 metra, ima povišen clearance i zaista je prelagan za vožnju po gradu. Pre svega zbog te visine, popnete se gdje god želite, isto tako zbog dužine, uparkirate se vrlo lako, a i ulazak, izlazak iz automobila je jako lag baš zbog te visine. A da, nisam pokazao gdje se puni automobil, evo tu je. Ono što je jako zanimljivo, ovaj automobil uz određeni adapter može postati i davalac energije kao neki agregat, pa ako se nađete recimo negdje u prirodi ili vam zatreba energija, struja za neke uređaje, možete za to iskoristiti ovaj automobil, što je sjajna stvar. Jako zanimljiv detalj kod ovog automobila jeste njegov ključ, pogledajte ovo. Šareno kao neka Rubikova kocka, onako baš kao da je dečja igračka, ne znam ja kako bi vam ovo opisao, vidite i sami već kako izgleda, ali ono što je zanimljivo, kogod je vidio ovaj ključ, privuku moje pažnju kao šta je ovo, kako je ovo, zanimljivo je, tako da verujem da su zapamtili ovaj ključ i možda su po ključu pitali koji je auto, čemu se radi, tako da je to možda i bio cilj proizvođača ovog automobila. Evo u ovoj kabini ovog automobila ima iznenađujuće dosta prostora ovdje napred za automobil dugačak svega 4 metra. Lepo se sedi u ovim sedištima, kao što vidite, pre svega lepo izgledaju ova sedišta, prisvučena su u kombinaciji ove, kažemo, veštačke kože i ovde alkantare, što sve to onako u celini fino izgleda. Kad sam već kod, da, imaju manualne podešavanja, dakle i vozačevo i suvozačevo, a kad sam već kod sedišta, ono što prvi put vidim kod nekog automobila jeste da ima samo grejač vozačevog sedišta. Evo ga tu, za suvozača nema. Pretpostavljam da je razlog toga jednostavno samo ušteda, a i verovatno ovakve automobile u 90% vremena vozi samo jedan čovjek i eto, on ima ovde grejanje sedišta, za suvozača ništa. Onako, po meni lično bez veze, ali eto, verovatno su gledali da uštede. Inače, prijatan je boravak u ovom automobilu i sami vidite kako sve to izgleda. Imamo i neki fini površina kao što je ova ovde, ovi paneli tu, imamo i ambijentalno osvetljenje koje lepo svetli noću, mada imamo i neki površina koji nisu baš za pohvalu, kao što je ova plastika poprilično baš onako tvrda, isto i ovde, mada ovih paneli, to je ovi tapaciri na vratima su ovde u donjem delu jako dobri, znači ovo isto kao na sedištima, imamo ove lepe panele, ovo kao hrom lajsno, doduše plastika, ovde malo isto pijano plastike, sva 4 podizača, elektro-retrovizori, doduše nemamo sklapanje retrovizora, može onako ručno. Ono što još mogu da pohvalim jesu i mesta za odlaganje čaša, flaša, to jest ovi cup holderi, da kažem, imamo dva tu, u vratima imamo džepove solidne, ne može da stane flaša od litra i po, ali može limenka, može flaša od pola litra, možemo i tu dole nešto da stavimo, imamo veliki, to jest veliku ovde ostavu ispod naslona za ruke, može dosta toga da se ubaci, evo ga tu je i naslon koji nije baš najbolje možda fiksiran, ali dobro, služi, bitno tu je. Imamo i bežično punjenje telefona. Sad će da krene, evo, krenulo je da puni. Sad ono što je zanimljivo, ako stavite ovde u levom delu punit će, ako stavite ovde u desnom, neće.
kao što vidite ovdje nacrtano, dakle da je u tom delu punjač. Imamo dva velika displeja, ovdje je dakle 7 inča, ovdje je 12,3. Ovo je ovdje, da kažemo, možda malo onako starije generacije i tu imamo neke osnovne informacije, kao što vidite brzina u kojom se krećete, stanje napunjenosti baterije, koja je trenutna autonomija, koji je trenutno range i to je to, neke osnovne stvari. A ovdje imamo dosta napredniji, dosta moderniji sam displej i tu imamo dosta više nekih informacija koje možemo vidjeti i dobiti. Mada sve tu, kao što vidite, nema nikakvih, sad ću da se vratim na njega, ali kao što vidite nemamo osim ovdje ovih tastera, ovdje za podešavanje tona, menjanje stanica, ovdje za tempomat i ovdje na vratima nemamo ni jedan drugi taster u automobilu. Ja sam se namučio dok sam našao taster za sva 4 žmigavca. Gde je? Evo, jel ga vidite negde? Ne, nema ga. Evo ga gore. Evo, tu je taster za sva 4 žmigavca. Vraćamo se na ovaj displej ovdje, vidite, informativan, veliki, pregledan, dobar. Sada, nema navigaciju fabrički i nema Android i Apple Car povezivanje, ali ima neku aplikaciju, može klasično, evo ja sam trenutno sad Bluetoothom povezan, a ima i aplikaciju, pustit ćemo da vidite sada, preko koje možete onako da kažemo preslikate ekran i šta god da radite na telefonu, prikazat će vam se ovdje, da li bilo to navigacija, mape, YouTube, čak i kameru kad uključite, preslikat će se ovdje, tako da je to s te strane je korisno. A ono što su jako bitne opcije, odnosno informacije koje ćete vjerojatno često gledati ako vozite ovaj automobil, jeste ovo ovdje. I ovdje nam prikazuje trenutno stanje napunjenosti baterije po dva standarda. Evropski VLTP koji je onako da kažemo malo rigorozniji, koji je vjerojatno realniji i on može po njemu, znači ovaj automobil može da pređe 325 km, a ovo je dakle kineski standard, evo vidite 164, Kinezi kažu 211 i Kinezi kažu kada je puna baterija može 415. Ja sam ga ovih dana držao uglavnom po ovom VLTP-u i on je nekako skroz realniji za tu neku, da kažemo, kombinovanu vožnju. Ovo vam je baš onako vozite negde onako lagano, bez ikakvih potrošača, bez klime, bez grejanja, bez neke visoke brzine. Takvom vožnjom može da ode i do 415 km. Evo mi na zadnjoj klupi ovog automobila, pustit ćemo da vidite kako sam ušao, kako sam se smestio. Iskreno iznenadio sam se jer sam mislio da neću imati ovoliko prostora s obzirom na dužinu automobila od svega 4 metra. Evo ja sam sa svojih 183, smestio sam se ovdje pozadi, ne udaram u vozačevo sedište tu, da kažemo dodirujem, to je to, knapi onako, sedište sam namestio po meni da mi bude onako, da kažemo, ok za volanom, bilo bi mi možda vjerojatno komfortnije da je sedište još jedno par centimetra pozadi, ali i ovako može da se vozi. Iznenadio sam se da ima prostor, jako je knap, ali mislio sam da ću ja više tu, da će ovako biti zapravo, ali nije. I mislio sam, dobro, visoki auto, i evo vidite, za glavu mi je isto onako, tu sam, da sam više jedno, a nisam, ali da sam više jedno 5 cm, bilo bi vjerojatno ovako. Što se tiče prtljažnika, pustit ćemo da vidite kakav je on. Fabrička deklaracija kaže da je 350 litara, meni deluje to kao da je možda malo manje, ali sasvim pristojna zapremina prtljažnika s obzirom na dužinu automobila od 4 metra. Evo mi za volanom ovog automobila da se malo provozamo, što je ugrevalo danas, znači 35-6 stepeni, ali dobro hladi, dobro radi klima na ovom automobilu. Ovako, ovaj automobil ja vozim već danima i koliko god ja ne volim električne automobile, ne mogu da osporim to da se sjajno voze, posebno po gradu. Toliko su nekako lagani za vožnju, nikakve neke vibracije, trzaji, veoma startni, agilni. Ovaj automobil do 50 na sat ubrzava za 4,5 sekunde, što je više nego dovoljno za jurcenje po gradu, semafora do semafora, čak i na nekoj međugradskoj vožnji. Isto je onako, posebno kad ste u komfort ili sport modu, zna onako lepo baš da cimne ako vam treba za neko preticanje ili nešto slično. A da, kad sam kod preticanja i kod tih nekih, da kažemo, viših brzina, maksimalna brzina na ovom automobilu je 137 km na čas. Možda je moglo to i malo više, ali eto, pretpostavljam da će se voziti uglavnom po gradu. Sada, ono što je jako bitno, vidjeli ste pri početku videa kad sam objašnjavao, kad sam vozio ja do Ikee, tamo jako je velika razlika da li ga vozite 90 ili 115-120, ogromna razlika u potrošnji same baterije. Ako smo već kod potrošnje baterije, ako idete negde van grada i negde dalje, bitno je isplanirati gde ćete da dopunjujete automobil, jer na nekim mestima gde trebate da platite to punjenje, ako punite, recimo ako je baterija skroz prazna i hoćete skroz napunite, to punjenje može da vas košta i do 50-60 evra, a recimo to isto punjenje vi ste kući platili na nekoj jeftinoj tarifi možda jedno 2-3 evra, tako da morate ozbiljno da isplanirate gde ćete i koliko da dopunjujete. Tako kao negde zatreba, ok, može da se plati tipa 10 minuta da dopunite na brzom punjaču nekih možda 100 km da možete da dovedete do kući ili do nekog drugog mesta gde će biti jeftinije punjenje i to platite ti 100 km
km košta uglavnom. Ne mogu sad da pričam o nekim tačnim ciframa jer zavisi, nisu svuda iste cene, menjaju se cene, ali recimo da bi to platili nekih 8, 9 ili 10 evra. Ono što je meni lično bilo najveće iznenađenje kod ovog automobila jeste njegovo mekano vešanje. Neverovatno koliko automobil ne osjeća neravnine i loš put, kao da je na vazdušnom vešanju, a nije. Sad opet, to mekano vešanje vuče za sobom i možda malo naginjanja u krivinama, ali opet ko će realno da jurca sa ovim automobilom po krivinama. Što se tiče nekog održavanja kod ovog automobila, nema puno toga tu, znači imate eto malo kočnice, trap, filter kabine, gume i to je to. Kad je u pitanju brzina punjenja ovog automobila, odnosno njegove baterije, videli ste negde pri početku videa kako je neko moje iskustvo, koliko je trajalo punjenje baterije na kućnoj mreži. Fabrička neka deklaracija, specifikacija kaže da na brzim punjačima od 30 do 100% napunjenosti baterije, dakle na brzim punjačima do 50 kW, to punjenje traje, dakle tih 70% traje nekih 35 minuta. A na kućnoj, da kažem, utičnici, na kućnoj mreži, da dopunite bateriju ovog automobila od 10 do 100%, treba će vam oko 11-12 sati, odnosno praktično cijela noć. Zanima me kako vi gledate na jedan ovakav automobil. Verujem da ne zanima mnogi od vas jedan ovakav električni automobil. Mene prvog nešto previše ne zanima jer nemam neku potrebu sada za ovakvim automobilom, ali verujem da i tekako zanima one koji svakodnevno voze po gradu po 30, 40, 50 km, a pritom imaju uslova da pune jedan električni automobil. Verujem da takvim ljudima može biti zanimljivo ovo, jer pazite računicu, ako vam za 300 pređenih kilometara treba oko 30, 40, 50 evra da sipate gorivo, zavisno koliko vaš automobil troši, tih 300 km ovaj automobil možete da dopunite na kućnoj mreži po nekoj jeftinoj struji, da kažemo noću za 2-3 evra. Ogromna razlika i verujem da ta računica može mnogi privući da razmisle ovako nečemu, jer zaista dugoročno može dosta toga da se uštedi. A opet kažem ono što sam rekao pri početku, zaista je fina vožnja, bez nekih vibracija, trzaja, lepo ubrzavaju ovi automobili, lako se voze, tako da nije sve baš protiv automobila na struju, koliko god ih ja ili svi mi, većina nas, ne volimo. Toliko od mene što se tiče ovog automobila, pozdrav, ćao!